Od početka ove 2022. godine praktično nismo očekivali da će tako brzo početi da raste broj novoobolelih i broj potvrđenih. Negde smo se nadali sredinom januara, međutim, neverovatno brzo se virus, 80% je omikron, soj omikron, neverovatno brzo se širi zbog, znamo već, proslave nove godine, putovanja, proslave Božića, dolaska naših iz inostranstva u Srbiju i putovanja uopšte po Srbiji, zimovanja, ali i, da kažemo, opuštanja. Raspust je prosto, svi su negde posle praznika malo hteli da se opuste kako bi se više i družili. Ali da ne krivimo naše, što kažu, ponašanje, definitivno je omikron virus soj takav da se jako brzo širi i lako se prenosi. Inkubacija je kraća u odnosu na delta soj. Ovde je prosečna inkubacija 2 do 3 dana i vrlo lako je prenosiv. Klinička slika jeste lakša, definitivno. Simptomi su uglavnom na gornjim disajnim putevima u vidu curenja iz nosa ili zapušenog nosa, grebanja u grlu, promuklosti, temperatura može i ne mora uopšte da se javi. I ono što je jako važno da je mnogo, mnogo asimptomatskih formi, odnosno da mnogi nose virus, a nemaju simptome i eto to je ono što u stvari doprinosi ovako naglom i brzom širenju ovog omikron soja. I brojke nam same to kazuju, ali kažem uvek treba uzeti brojke s rezervom, odnosno da je to svakako mnogo veći broj, stvarni broj u populaciji nego što ga mi što registrujemo. Godinama je unazad bilo tako i za grip, kad se javi sezonski, ono što se javi lekaru, ono što se registruje, a daleko je veći broj onih koji ostanu u kući i koji se ne registruju. Najčešće se javljaju lekaru lica kojima je potrebno odsustvo doznaka, odnosno pravdanje odsustva s posla i lica, ali bi trebalo da se jave u ovom talasu domu zdravlja kako bi izbegli gužve, obavezno nevakcinisani i hronični bolesnici, oni koji su u mnogo većem riziku od težih komplikacija i od hospitalizacije. Ukoliko je to lakša klinička slika, gde su simptomi, da kažem, zanemarljivo na lokalno, na grlu, nosu, prolaze za 2 dana i ne pogoršavaju se, svakako ne bi moralo da se jave lekaru, da se zbog prevelike gužve ne bi zadržavali oni koji stvarno treba da dođu do lekara, jer praktično svi moramo biti negde humani i omogućiti im onima koji stvarno moraju, mislim tim hroničarima i težim, srednje teškim bolesnicima koji imaju težu kliničku sliku, da dođu do COVID-a.